Sa Parkside kompletom za popravku parketa, laminata i pločica možeš veoma lako da popraviš sve površine. Idealno za brzu i čistu popravku. Oba seta sadrže po jedan topilac, 11 obojenih voskova, sunđer za brušenje, krpu za čišćenje, 2 špahtle, paletu za mešanje i strugač za čišćenje. Hajde da pogledamo set za popravku pločica. Uz njega možeš veoma lako da saniraš pukotine, okrnjenja ili male rupice na pločicama ili keramičkim površinama. Pogodan je za različite boje pločica koje možeš po potrebi da mešaš. Sa kompletom za popravku laminata i parketa možeš da popraviš ogrebotine, udubljenje i površinska oštećenja na drvenim površinama, na primjer na laminatu, parketu, vinilu ili pluti. Ovi voskovi se takođe mogu mešati i pogodni su za sve boje drveta. Počni sa čišćenjem površine i pusti je da se osuši, kako bi mogao da radiš uredno. Otopi željenu boju topilicom na paleti za mešanje i ispuni mesto koje treba popraviti materijalom. Pusti da se vosak potpuno stvrdne. Ako je potrebno, možeš to mesto nakon sušenja dodatno ispolirati i prebrusiti. Da li bi pomislio da to može biti tako brzo i lako? Izgleda mnogo bolje. Samo kreni s tim. Možeš to.